Zdravo svima! U ovom videu ćemo raspakovati JBL Endurance Jump bežične sportske slušalice i pogledati koje su njihove karakteristike. A sada otvaramo kutiju. U kutiji se nalaze slušalice, uputstvo za njihovo korišćenje, nastavci za uho u 3 veličine, USB kabel za punjenje baterije slušalice i futrola za odlaganje kada ih ne koristite. JBL Endurance Jump sportske slušalice su bežične. Imaju samo jedan kabel koji ide oko vrata. Kabel je sasvim odgovarajuće dužine, tako da vam neće smetati kada obavljate sportske aktivnosti. Obložen je kvalitetnom gumom i deblji od standardnog kabla, tako da je otporan i ne može se tako lako pokidati ili oštetiti. Zahvaljujući posebnom dizajnu i mehanizmu, slušalice nikako ne mogu ispasti iz uha. Lučne vešalice omogućavaju da slušalice dobro nalegnu na uho. Napravljene su od elastičnog silikona, tako da se vrlo lako prilagođavaju anatomiji uha. Drajveri u potpunosti ulaze u uho i obezbeđuju zvučnu izolaciju. JBL Endurance Jump bežične sportske slušalice su napravljene da vam omoguće vežbanje uz kvalitetnu muziku, a njihov ergonomski dizajn se savršeno prilagođava vama i aktivnostima koje obavljate. Sa drugim uređajima se vrlo jednostavno povezuju preko Bluetooth konekcije, a punjiva baterija obezbeđuje do 8 sati muzike. Dobra stvar je što se baterija brzo puni, pa već posle 10 minuta punjenja možete da slušate muziku čak 1 sat. Slušalice imaju oznaku IPX7, što znači da su u potpunosti vodootporne, tako da im znoj, kiša, pa čak ni voda u bazenu ne mogu apsolutno ništa. Slušalice imaju ugrađeni mikrofon za hands-free pozive, a kompatibilne su sa svim pametnim uređajima koji imaju Bluetooth konekciju. Komande na slušalicama se nalaze na drajverima. Automatski se uključuju kada ih stavite u uho. Osetljive su na dodir, pa njima upravljate tako što dodirujete komande na desnoj slušalici. I to je sve što se tiče JBL Endurance Jump slušalica. Ako imate još neko pitanje ili vam je potrebna dodatna informacija, slobodno nas kontaktirajte. Mi smo tu za vas. Slušalice su dostupne za naručivanje putem linka i to u 2 boje, crnoj i zelenoj. I za kraj ne zaboravite da nam lajkujete video i da nas zapratite, jer ćemo se uskoro ponovo družiti. Hvala vam na pažnji.